I veliki pozdrav svima, danas igramo Just Cause 2 kao što možete da vidite. Ekstra igrica. Ajde da uradimo jednu policajku, evo ga, idemo nazad. Sad ćemo sjurimo ovaj auto s planine, samo da vam kažem da sad ponovo snijem na ovom kanalu Pera Bre. Pa da vidimo kako će da napreduje. Ako se niste subscribe-ovali, subscribe-ite se na kanal. Pa ajde da krenemo. Pazite što driftuje auto, gledajte se ovo. Opa, kretanje. Sad ćemo da se malo zaletimo i gaščina dole, gledajte se ovo. Sad ima gaščina dole, čekaj sam da mislim mikrofon, možda šuštimo. O, evo ga, iskočili smo. Ali eksplodirao, pogledajte gdje je otišlo, skroz tamo iza. Ajmo mi gore. Sad će mi trebati 100 godina mislite, e pa neće, imam kanap i padobran. Ja sam majstor, imam kanap i padobran. Ajde uđemo ovaj taksi i njega da sjurimo. Gledajte se. U stvari ajde njega ćemo da naminiramo, gledajte se da. Uzmete bombu, uzmete C4. Odete ispred, samo da vidim. Evo, otići tamo. Evo ga. Ne, nisi stana, dobro je. Uspio sam. Jer da sam na motor, onda bi on sajao na motor i onda bi sve propalo. Ajmo. Hoće odletiti? Neće. Mislim da će odletiti skroz dole da padne. Ali udari u ogradu, ima sreće što je preživao. Opa, evo ih policajci, trčni vojnici. Ajde ih pobijemo. Evo, 1, 2, 3. Evo ovog drugog, 1, 2, 2, iz 2. Ajde da mi uđemo njihov motorić i da ga sjurimo. Volim da sjurujem kola s planine, ali ovaj neće eksplodirati. Opa, ni nas prate. Prate nas u džipu. Opa, vidi stunt kakav je uradio. Ja stalno brbljam, šta je? Ajde ćutim i da igram. Jel može ovo? Ne može. Mislim da može. Opa, evo ga ovaj peder, sad će onda umre, sam da ga upucam. Gledajte sad kako ću da raznesam ovaj auto. Kakva eksplozija je. Chaos plus 50. Idemo padobran. Dobre, preživjeli smo. Šta možemo da radimo sad? Šta možemo raditi? Ajde se popnemo za ovu planinu. To ćemo brzo. Sad imamo naš kanap, čuj mene moj. Naš bre, vi gledate, znači vi ste moja publika i moram da govorim naš. Gledajte se kako ćemo se popiti. Leti, evo ga. Doleti. A šta padaš? Penji se gore, šta bi? Nemam pojma. Ajde, penji se gore. Tico, idemo na put da se zezamo s kolima i ljudima. Ako budemo snimali još, ako napišite mi u komentar da li sam da snimam još gameplaya. Just Cause 2. Šta je ovo, neki bar? Ajde otvorimo ovu krop. Gledajte se kako se otvori frižider. Kurac će da se otvori. Ajde još jednom. Ups, postavio sam, to sam da eksplodio. Da vidimo što će sad da se desi. Nije se ništa uništilo. A zove se Just Cause 2. Samo Haos 2. Nećemo da uđemo u ovaj auto zato što je to od ovih vojnika pa bi me onda jebali. Evo ućemo u ovaj žuti. A ovaj spor auto, sad ćete vidjeti. Da li da ga sjurim s planine? Aj sjurit ću. Ajde. Volim da sjurujem kola s planine. Zato što ne znam da ih vozim. Vidi kako vozim. Ko pijan, ko po gornju. I kakva eksplozija, obožavam to da radim. To se sad skonto pa sam krenuo da snimam. Opa, ima neki tamo zgrade, ajmo u te zgrade. Ili ima neki auto, nema auto. Ajde idemo. Sad ću malo da ćutim dok ne stignem tamo. Eto, stigao sam, baš sam dugo ćutao. Ajde se popnemo na ovu veliku zgradu. Pa da skočimo od gore. Bez padobrana, neću otvoriti padobran. Ajde, čujemo se kad stignemo gore. I evo nas gore. Pa, šta možemo da uradimo? Ajde da skočimo. Samo mikrofon, evo ga. Ajmo ovdje skroz gore. Opa, vidim neke banane. Ajmo kod banana, pa ćemo skakati dole. Sam da
čekaj. Hoću skočiti? Evo. Sad idemo. Fap. Idemo, letimo. I... to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Nadam se da će Crnja da preživi. I da, Crnje uvek prežive. Pa šta ste vi mislili, će Crnja da umre? Pa neće da umre. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako ste uživali, stisnite subscribe. Od mene imate veliki... čekaj, samo da uzmem. Od mene imate veliki pozdrav.